Naše pravosuđe, to sam već nekoliko puta naglašavala, nikada nije bilo nezavisno. Od komunizma preko Miloševića, preko DOS-a, znači sada mi nikada nismo imali nezavisno pravosuđe i otuda sad te neke dileme u praksi kako treba da bude tužilaštvo, da li tužilaštvo treba da služi narodu ili režimu i tako dalje. Kada se donose Mrdićevi zakoni? Mrdićevi zakoni se donose u trenutku kada je tužilaštvo za organizovani kriminal krenulo da vodi nekakve postupke. Imamo zaplenu 5 tona marihuane i druge postupke. Šta je sporno u tim zakonima? Činjenica je da je predlagač gospodin Mrdić, koji pritom nema, to je sporno je da li ima završeni pravni fakultet, nema ga na spisku diplomaca pravnog fakulteta, onda se otkrilo da je završio neki privatni fakultet koji studirao 13 godina i to vam najbolje pokazuje kako kod nas funkcionišu institucije i ko se nama zapošljava na čelu tih institucija i u tim institucijama. Pa mi imamo ministre za koje se spekulisalo koji su se lažno predstavljali da imaju diplomu Fakulteta političkih nauka, pa se ispostavilo da nema tu diplomu, pa onda imamo ljude zaposlene u javnom sektoru, starlete po javnim preduzećima, direktora pečenjare na čelu EPS-a i onda nije ni čudo što dolazimo u raspad čitave države, raspad sistema, jer vi nemate ljude koji su kvalifikovani da obavljaju svoj posao, samim tim ne treba da se pitamo zašto je pala nastrešnica. To vam je sve takođe koruptivni problem. Sada, da se vratimo na temu. Znači, Uglješa Mrdić donosi zakone, on je čovek lepo, iskreno rekao zašto je on donao te zakone i šta mu je bio osnovni cilj, ali se Venecijanskoj komisiji i Evropi to pravda time kako se ti zakoni donose, kako bi se, poboljšala efikasnost pravosuđa, što je kompletni paradoks, jer da su oni to zaista hteli da poboljšaju tu efikasnost, doneli bi te zakone pre godinu dana, pre 2 godine, pre 3 godine, ali sam tajming je takav da se zakoni donose da bi se određeni tužioci povukli iz tužilaštva za organizovani kriminal, što je i urađeno. Znači, 3 tužilaštva je otišlo iz tužilaštva za organizovani kriminal, tako da u principu sad vidim da Venecijanska komisija treba da se izjasni oko tih zakona, pa čak i pod pretpostavkom da Venecijanska komisija da negativan nalaz, negativno mišljenje u vezi njih, šteta je već napravljena. Ti tužioci su povučeni i pitanje je šta će biti sa tim predmetima. Druga sporna stvar jeste što se tužilaštvo za visokotehnološki kriminal stavlja pod direktnu, znači ingerenciju Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, što znači da će Više javno tužilaštvo u Beogradu imati kontrolu nad svim tim predmetima visokotehnološkog kriminala koji će se pokretati postupci, koji se neće pokretati, što je poprilično opasno, posebno danas u vremenu sve češće komunikacije preko društvenih mreža.